Ukrajinske vlasti ne nameravaju da produže sporazum o tranzitu ruskog gasa, šef kijevskog režima Volodomir Zelenski na konferenciji za novinare ovo rekao. Niko neće produžavati sporazum sa Rusijom, stavili smo tačku na to što se tiče tranzita gasa iz drugih kompanija, ako budemo nastavili da dobijamo zahteve od nekih naših evropskih partnera, onda ćemo razmotriti druga pitanja, rekao je Zelenski. Sporazum ističe krajem 2024. godine, u Kijevu su još 2023. godine izjavili da neće pregovarati sa Moskvom o produženju ugovora o tranzitu. Zamenik premijera Aleksandar Novak rekao je u julu da je Rusija spremna da i nakon 2024. godine nastavi da isporučuje gas Evropi preko Ukrajine. Ali pitanje pre svega zavisi od toga da li Kijev to želi.